Uspomene će lepše pevati na godišnjicu. Autor pesme Vojkan Đurđević. Jedan sumanut dan je pao na veliki praznik. Isušivši dva mora puna bestidnih obećanja. Dan je toliko težak da već mesecima ne može da ode. Mesečina se sad tužno prenemaže na njenim ramenima. I sve su dalje od života. Ruke što se smeše kroz prste noći. Tog dana sam postao beskućnik. Po banalnim mestima ostavljam ljubavne zagonetke, ali ne takve da bi zbog njih neko pustio suzu. Pronašao sam dvojnika koji će umjesto mene da piše i živi, dok lutam bez odgovora kuda sad kad ništa nije dalje od pesme. Moja želja što me okretnim koracima svuda prati, oduvek je bila njeno dete, rođeno u trenutku našeg susreta. Temelje nekog budućeg doma bih da dižem na ljuljašci sna, koji presipam iz kuće u kuću. Verujem da će dogodine na taj dan neugodne uspomene najlepše propevati i svi bitni datumi će se skrasiti u njemu. Uprkos gašenju ognja u sopstvenom pepelu, naživeće nas ljubav poezijom prekaljena. Pesme će imati reči što su ih samo njene usne mogle osmisliti.